Selo Krupac, posle sela Dolac, odnosno naselja Dolac. Krupački most, Nišava. Ima par ribolovaca. Jedan, dva, tri i moj četvrti auto. Ali kažu da neće se javiti. Pala slana, maglovito, kako se prođe 13. tunel iz Sićevačke klisure maglo, celom ovom kotlinom, ovam. Sad ću ima s mosta, kakav je pogled. Sam prilaz mostu baš i nije neki, ali dobro, može se proći, prolaze ljudi u stvari. Mesta ima dosta, vidi se da je peca ljudi. Ne znam da li može da se snimi kamera, ali dole je crno dno od ribe. Ovo je neverovatno. Ali stvarno neverovatno. Ovo što se dole crni je riba. I to duše sitna, sitnije, sitna jata. Znači, neverovatno. Totalno loša aktivnost. Voda je naglo pala. Evo odavde. Ovde je bila. I za nepuno pola sata je opala skroz odale. Tamo traki peca. Došao i on ovde. Toliko je opala naglo voda, a providnost ili prozirnost, što bi traki rekao, sad sam čuo izraz rakijska voda. Nema ništa. Ali posle jutarnjeg mraza i one magle, dan je prelep. Toplo. Toliko je sitne ribe, da je to nenormalno. Znači ovo što je crno dole, to je riba. Nemam sad šta da bacim, da ih rasplašim malo. Da. Evo, bacit ću jedno kamenče. Ne znam da li se primetilo sad. Ali sve to sitna neka bela riba. Ovo je vamo dublji kraj, deo u stvari, slabo se nešto vidi ispod samog mosta. Baš se i ne vidi da ima ribe. Jedino uzvodno gore od mosta se vidi da ima, po ovom dubljem delu. Ne vidi se sad, ni ja ovako ne vidim. Pre 10 minuta voda bila skroz dole.
sad na brzinu je nadošla, eto tih 20 cm koliko je već bilo pala. Još ne dolazi. Ali nadam se da će promrda riba. Kolega na feeder zakačeno krupnijeg na crviće. Evo kolega zakačio na feeder. Sad samo feeder daje ribu. Neće plovak. A ja feedere nisam ponao, naravno. Odjava. Vrlo loše radi riba. Temperatura je bila preko 16 stepeni. Čak i ovo pred mrak, pa nikako nije. Za ceo dan 4 ribe, ništa više. Bistro svima pošteno na vodi i obale da nam budu čiste.